Ono što je za nas ovdje bilo dodatno važno, to je da vidimo koliko Norvežani napreduju, koliko rade naučno, u laboratorijskim uslovima, na novim metodama, novim tehnologijama vezano za obnovljive izvore energije, vezano za baterije, električne automobile, za sve drugo, koliko ide u korak sa svetom, jer ono što mi neretko grešimo, to je da mi mislimo kada završimo svoje fakultete da je svet otprilike takav kakav je napravljen i da se nikada ništa neće promeniti i da mi zaslužujemo dobro mesto u kojem više ništa ne moramo da učimo i radimo. Prosto svet se menja svakoga dana i ovi ljudi su nam to danas na najbolji način pokazali. Napravili smo kontakte koji su nam važni u budućnosti da bismo deo tih tehnologija mogli da primenimo u našoj zemlji, od načina korišćenja hidroenergije do načina čuvanja ribljeg sveta, inače faune, ali i flore naravno u rekama.